Ovako izgledaju najlepše ukrašena jaja u školi Carica Jelena. Ukrasili su ih učenici zajedno sa nastavnicima i članovima udruženja Makedonaca Vardar. Ova akcija postala je tradicionalna, a deca se uvek obraduju što ih se neko seti pred praznike. Počeli smo pre 6 godina da ovu akciju realizujemo redovno. Akcija je osmišljena tako da članovi udruženja od svojih sredstava kupe otprilike 100-200 jaja, članice udruženja ta jaja ofarbaju, veći deo ofarbaju, oslikaju, a jedan manji deo, znači samo skuvana jaja, dođemo i donesemo ovde u školi, gde zajedno sa osobljem škole organizujemo čas oslikavanja, jaja oslikavaju deca samostalno, posle toga zajednički žiri odlučuje koje su jaja najlepše oslikana i uručujemo određene poklone. Deca reaguju naravno svaki put sa radošću jer oni vole ovakve događaje, vole kada neko pokazuje pažnju, kada neko im stavi do znanja da su važni i da njima je dragocen svaki poklon, da li u pitanju bombona ili neka mnogo veća i vrednija stvar. Naša deca reaguju sa radošću na svakog gosta i na svaku posedu i na bilo kakav događaj koji je njima važan u školi. Udruženje Makedonaca Vardar postoji već 19 godina u Nišu, a članovi učestvuju u obeležavanju i drugih važnih praznika.